Zovem se Mišo Janković i ja sam, da kažemo, ponosni alumni Mokrogorske škole. Neko najboljem iskustvu koje sam imao na raznim prethodnim obukama, praktično prva adresa mi je bila Mokrogorska škola sa lepim kampusima u prirodi, ja mislim, neko idealno rešenje za neko ko želi da bude i porodični čovek i uspešan u karijeri. Ono što je jako dobro u tom programu jeste što se steče jako dobro znanje i razmene iskustava i praktične vežbe o kompletnom biznisu, ne samo o jednoj grani ili o jednoj strani, nego neko ko želi zaista da bude menadžer imaće dosta široku sliku šta znači upravljati nekim preduzećem, šta znači biti menadžer, šta znači biti odgovorna osoba, koliko elemenata postoji u tom poslovanju, koliko faktora od kojih mnogo stvari zavise i ako bi neko morao da bude dirigent celog orkestra, treba da zna kako svaki, da kažemo, instrument zvuči.